Iako je Filip Car nedavno u emisiji kod Milana Miloševića ustao i rekao da je Maja dobila ciklus, izgleda da je to samo bila predstava za javnost s obzirom da je isplivao i klip kako Maja navodno se boji da je možda u drugom stanju. Ona je sinoć legla u krevet sa Filipom i počela je da broji dane koliko joj kasni. Dobro, već sad svi znamo da je Filip ustao u emisiji kod Milana Miloševića i rekao da je Maja dobila ciklus, ali to može biti signal i lažne menstruacije koja se neritko dešava prilikom naravno i trudnoće. Ostaje da se sazna da li Maji zaista toliko kasni, da li je trudna i šta će se biti sa ovim s obzirom da Maja je rekla da je pričala sa Tarom Simov i da je tako nešto izašlo u javnost i da je to bila greška. Ona i Čorba su se vidjeli prije ulaska u popularni reality program Zadruga, imali su to što su imali. Da li će Čorba ući u Zadrugu, da li je Maja trudna, saznaćemo naravno uskoro. Iako Maja broji dalje te dane, iako niko ne zna šta se događa, jer Filip je rekao da ona je dobila, ona je isto to potvrdila, a mnogi se pitaju koliko je dobila, zašto onda bi brojala dane i zašto bi rekla pa stalo mi je. Mnogi ljudi napolju ostali su šokirani sa ovim što su čuli u reality programu Zadruga.